Dobrý večer. Keď sa pojavil onaj prvý spot s avionom, to ste videli. Zove mi čerka moja i kaže, mama, je li realno da on nama poručuje da će pobiti sve putnike u avionu ako ne bude bilo po njegovo? Ja kažem, realno je. To je poruka spota. Onda se pojavio drugi spot, onaj sa pivom. I onda me zvala moja mama. I kaže, mama, Tanja, molim te, šta je ono, imam pun kafić nekih ljudi, puno je piva, on se pojavi, govori o ekonomiji. Sedi, kaže mama, sedi ko pust, sam za šankom. I kaže mama, i na kraju se vidi neki plakat, to je onaj televizor, i kaže, čuje se Vučić u pederu. Tanja, šta je to? Ja kažem, mama, to je zvaničan spot za kandidaturu za predsjednika Republike Srbije. Moje i tvoje države, Aleksandar Vučić. Mama kaže, Tanja, lepo te pitam. Mama ne veruje. Ona ne veruje da je to moguće. Ja kažem, ne, to je moguće. Zbog toga što situacija u kojoj mi sada živimo je sledeća. Oni nam uriniraju na glavu. Ubeđuju nas da je to kiša. I da nam kiša obrana ne treba. Onda se pojavio spot tog takozvanog apela 100 i onda me ponovo zvala moja čerka. Ja nisam znala da je gledala spot, ona je toliko plakala u telefon da sam ja posle nekoliko pitanja Tijana šta je bilo, ona je rekla, mama, ja sam sada gledala ovaj spot, ja sam se toliko rasplakala i kada je ona devojka u kolicima rekla, ništa nam ne fali, u meni se nešto polomilo i nešto se u meni probudilo i hvala ti što si deo toga i što u ovim godinama imaš snage da menjaš ovu zemlju. I rekla je, ovo nije politički spot koji sam ja videla, ovo je spot života. To je rekla moje dete, ovo je spot života. I to me jedna gospođa juče u Kruševcu pitala, kako ste odlučili da počne se bavite politikom? Pa ne bavim se ja politikom, ja se bavim životom. Da imam pravo da mislim i da me niko ne proglasi izdajnicom zbog toga. Da imam pravo da kažem, da me ne etiketiraju. To su najosnovnija prava. Da vam ne zalepe na etiketu, da se ne bojite za posao, da se ne bojite da ćete sutra moći da overite dečije knjižice, da li ćete moći da pošaljete decu na ekskurziju. To su najosnovnija ljudska prava. Ja sam zbog toga podržala Sašu Jankovića. Zašto verujem da zna ko će i može da vrati najosnovnija prava. Najosnovnija. Da možemo slobodno da mislimo, da možemo slobodno da govorimo, da imamo prava na rad, da se ne plašimo. Zato sam ovde. Ajde, hvala vam.